Danas je dan naše škole, simbolično 25. maj, dan mladosti, tako da smo ove godine, s obzirom da nisu bila takva masovna okupljenja, nismo imali novogodišnji maskiban, rešili da organizujemo maskiban povodom dana škole i prolećni maskiban. Svi učenici naše škole zajedno sa svojim nastavnicima su se potrudili da naprave lepe, interesantne maske, ali što je najvažnije da budemo zajedno i da na taj način proslavimo dan škole. Pripremanje maske, pre svega su pomagali defektolozi, roditelji su zajedno sa njima učestvovali i učestvuju učenici cele škole, znači od predškolske grupe pa sve do učenika srednje škole koji su hteli da se maskiraju, jer njima je malo to onako više dečije i ne priliče kao njihovim godinama, ali ima neka deca iz srednje škole su vrlo rado prihvatila da budu maskirane i učestvuju maskiranje.